Gostima. Marko Novaković danas ovde sa nama, odgovorni urednik dramskog serijskog programa RTS-a. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. A sa nama je i profesor i reditelj Darko Bajić. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Kako provodite ove letnje dane? Filmski? Pa, filmski ovde izgleda kao na Copacabani. Nema tolikih talasa, ali... Ali je lepo i danas je prijatno. Prijatno, nekih 25 već sada, ja mislim. Šargin i mnogi drugi. I ja mogu da kažem da smo napravili jednu izvanrednu seriju, nekoliko kategorija u kojima smo imali jako velike uspehe prethodnih godina. I to dve digitalno restaurisane epizode, Darko, je li tako? Je prikazane dve epizode koje su sada gotove. Ono što je Kinoteke iz, naravno, RTS-a napravili jednu veliku stvar, znate, digitalizovati jedno od... Televizijska serija i tada podigla te strane, da. Ozbiljna istorija. Pa jeste, u toj drugoj polovini mi smo došli na Boris Gotinski, ja smo došli kod Donke, rekli smo, mi moramo kupimo nove objektive. Onda su rekli, ne, to je nemoguće. E, onda smo rekli, čekaj, kako nemoguće? Pa ne, šta će vam objektivi? Indigo Kristal je postao jedan od najgledanijih filmova u bioskopu, sve zahvaljujući u stvari našem zajedničkom razgovoru, dogovoru i pokušaju. Ja sam došao da se zakolim. Darko i Marko odlično sarađuju, je li tako? Pa evo, izgleda da je tako. Ste videli ovu ženu Dušana Zorića i Matije Gluščevića? Film Uda će proći put Nina Ognjanović i pomenuti... Leskovački festival, to je prvo saopštenje i mogu reći da... Šta je novo ove godine? Ove godine, pa imamo dosta novih stvari, da kažem pre svega da je sjajan program koji će biti objavljen za koji dan, koji je napravio Ognjan Cviličić, znači hrvatski reditelj, selekcija koja je za nagradu Živojin Žika.